Marija, kako ti moraš raditi stvari od kad se nismo vidjeli? Uvijek su pričali o tome i ova tva pesma i sve. Osim one frke onda kad je bila za kola i to. Vezuju, ti ne možeš da se družiš. Bila je ono vezivanje za Jovanu Pajić, tvoju dugogodišnju drugaricu. Ja, mislim, ja znam da ste drugarice 100 godina. Šta je pitanje? Pa svi znamo da je drugarica. Da, da, ali jel možeš to da hendluješ lako ili se uvijek iznerviraš? Nemam tu problematiku više. Mislim, to je što je bilo, bit će... I to je to. Mislim, ne mogu ja tu ništa niti da promijenim. Meni je samo žao... Jel mu utiče na druženje? Ne, nikada, nikada. Ako sam ja negdje džak za udaranje, samo mi je žao nekih osoba i nije samo ona, nego postoji tu jedan fantastičan niz, rekla bih. Zaista fantastičan. I ti ljudi negdje trpe štetu, neku veću ili manju, ali dobro, Bože moj. I izbor je riz, baš me briga. Pa dobro, jer ne vredi. Ne može objasniti svima. Ma nešto ne mogu, nego ni ne želi. Ma ne želi ono to. Da. Pa to je svima jasno. Pazi da ne budemo sad njeni advokati, ali mislim... Pa ne, jasno, ali zato što kaže, evo, i znam, pa uvijek, eto, iskoči tako neka priča, uključe se ljudi, to samo sam... Da li ne, to pokvari posle. Znaš, kad neko piše, da li ti možeš onda slobodno da nastaviš da se družiš, da ideš, da ti ne pravi problem, da otkud... Pa vidi, ako treba da živim život koji će diktirati bilo ko, a mediji pogotovo, onda, mislim, idem da, ne znam, da zidam zgrade, da nešto radim drugo. Bravo. Da.